sam prozvan za poeziju, onda ću da kažem, evo... Boga mi, bit ćeš ti prozvan i za ples posle ovoga. Mogu baš tebi da kažem neki ljubavni stih, ako nemaš ništa protiv. Jedan od poslednjih romantičnih pesnika Nemoj meni, ja sam stidljiva. Može njoj. Ne, nek sedi, molim te. Ništa, ja ću govoriti, ti ne moraš ništa. Ti samo slušaj. Voleo bih kad bi moj voz bila. Ja tvoj putnik, evo, nimalo bled. Zamisli koliko puta bi me divno vozila, a nikad ne bi pazila na vozni red. Sjajno. Ne daj Bože da bude taj voz tamo u Bioče. U Bioče. Ti bi volio to bude taj voz. Bio si stvarno sjajan, a